Dame i gospodo, dobrodošli na Time Machine Music TV. Veliko je zadovoljstvo ugostiti jednu ličnost koju je dugi niz godina na sceni još od svojih tinejdžerskih dana. Miodrag Milatović Vicko. Miroslav Milatović Vicko. Dovoljno je reći samo Vicko. Njegova karijera koji se onako teče još od njegovih tinejdžerskih dana aktualizuje se i poslednjih godina brojnim akcijama, ne kažem solo projektima. Ono što svi znamo to je Riblja čorba, a verujem da Vicko dobar deo naših gledalaca zna i za tvoj edukativni rad, jer predaješ našim dragim mališanima bubnjeve u školi Master Blaster, je tako? Da, evo već sedma godina. Sedma godina, evo, kažu, priča se za tebe da si najplaćeniji tamo profesor od svih. Da ovi svi fakulteti i ostali, kao, kolika je tvoja cena u Master Blasteru da ne mogu uopšte da se približe takvoj cifri koju ti imaš. Naravno da to nije istina. Vicko, dugi niz godina si na sceni, evo samo na kratko našim gledalcima šta reći o novim dešavanjima unutar Riblje čorbe. Znamo da je Bora Đorđević, nažalost, bolestan. Trenutno je ono što bi se reklo band on hold. Kakva je situacija sa samim Borom, uopšte sa bendom? Pa ne znam, znaš šta, te izjave daje Bane Obradović. Inače, ja mogu da kažem u ime benda da smo sad objavili 20. studijski album koji se zove Da tebe nije. Ja sam tu radio jednu pesmu, jednu muziku za pesmu Mr. Perfect. I čini mi se da je jedan od boljih albuma u zadnje vreme što je Riblja čorba radila. Inače, već 41 godinu smo bez prestanka na bini, sviramo, nema stajanja. Nismo kao neki bendovi, recimo Smak koji ima pauzu, pa svirao, pa Dugme pa ima pauzu, pa i grupa imali pauzu. Mi smo 41 godina bez pauze i bez prestanka, non stop ili na bini ili u studiju. Da, to zaista bilo neko volio ili ne volio čorbu, to je zaista istina koja je neprikosnovena. Takođe, diskografija grupe je kontinuirana. Dobro da zaključimo samo ovo pitanje, znači sa Borom je sve u redu, bend i novi album. Pa okej, da, to će Da. Bane, najbolje reći. Da, najbolje reći. Dobro, Vicko, ti si za života uradio nekoliko solo albuma, imao si i razne projekte, Vicko i Indijanci. Crna barbika je ono što je bilo aktualno, da kažem, prošle godine. Kakva je situacija na tom polju? Da je Crna barbika živ bend ili... Pa nije band... živ bend, zato što ne možemo se sakupimo. Jekio je bubnjar, ja sam inače tu basista. Jeki bubnjar je sada u Sarsu i Nevena je u Sarsu, što je glavni vokal. Vanja je sa Marijom Šerifović, a ja sam sa Čorbom i onda smo toliko raštrkani da smo probali da se sastavimo, ali nema šanse, radili smo jedan spot i to je sve što smo uspeli da se sastavimo. Spot, LP i CD, ali koncerta nije bilo, nažalost. Nije bilo, nažalost, koncerta, ali sve je to nekako povezano. Evo, ja sam sa tim solo izletima počeo sa grupom Warriors, koji su kasnije otišli u Kanadu i sad mi se, evo, pre mesec dana javio Zoran Konjović, gitarista tadašnjih Warriorsa. Glavni čovjek benda u ono vreme. Da, i on je rekao da bi uradio jedan projekat ovde u Srbiji i jedan projekat u Kanadi. Što bi radio u Srbiji, treba mu napisati tekstove za svih tih 12-13 pesama koje me poslao. I ja sam sad u fazi toj, radim te tekstove za Konjevića. Za grupu Warriors. Za njegov lični solo album, Zoran i prijateljica se zvati. Inače, bit će jako puno prijatelja, jako puno muzičara iz Srbije. A to će isto biti i tamo u Kanadi, samo na engleskom. I sa muzičarima iz Kanade ili iz Srbije? Da, da, ne, odande, iz Kanade, a ovde će biti iz Srbije, uglavnom. Da, Boris si i bio zanimljiv hard rock projekat, u ono vreme melodic ili melodic metal, tako da kažem. Nažalost, to nije prošao, možda i nezasluženo.
ali ostao je jedan album i jedan EP koji je objavljen za PG Pertibe i plus još jedan album koji je objavljen u inostranstvu za strano tržište koji je, čak koliko se ja sećam onog vremena, doživio dobre kritike u inostranstvu. Da, dobre kritike, izdali su ga i Holanđani, i Japanci, i Španci, ima raznih izdanja. Vicko, ja sam spomenuo Indijance, ti si objavio svoje vremeno 80. godina i svoj solo album. Ritmo srca malog Dubošara, tako je, za PGP RTB, evo sad te očekuje uskoro izlazak i jedne knjige sa četiri tvoje nove autorske pesme na disku, plus izbor tekstova, dakle pisane reči koje si ti radio. I možeš nešto novo da nam kažeš o tome? Da, to je sad moje prvo ono izdanje mojih tekstova, tako zvane, moje poezije, koje sam podelio onako na četiri toma, jer timpana, mislim se šta bi bubljar nego četiri timpana. I ovaj prvi tom bi bio u stvari taj, što si ti rekao, 86. U ritmu srca malog Dobošara solo album i taj neki tekstove koje sam radio za Kraljevski apartman i taj period opšte, kraj 80-ih. A onda drugi tom bi bio dečiji projekti koji sam puno imao projekata. I puno si snimio da isto slučajnici imaju Master Blastera i tu sam napravio neki izbor tih dečijih pesama. A onda treći tom bi bio otprilike bajkerske pesme koje sam radio. Tu spada i ova Crna Barbika. I četvrti tom su Indijanci, tu sam čak imao, to je 95-6, dva albuma, pa sam izabrao otprilike negde oko, recimo, oko 100 pesama bi ispalo. No. Pa Vicko, kad se sve sabira uzme ispalo, ti vrlo produktivan autor. Pa jesam, imao sam jako puno izleta. Kad sam pisao u čorbografiju, radeći pojedinačno svaku ko je šta radio, Bora, naravno, ne može se porediti uopšte sa nama, ali ja sam posle Bore otprilike taj koji je radio najviše van čorbe. Ali ti si radio i u samoj čorbi i uvek radiš, koliko je meni poznato, aranžmanski deo? Pa aranžmanski, da, najviše, ali uglavnom radim muziku. Tekstove, naravno, piše sve Bora, izuzev par koji je napisao Bajaga i ne znam, možda još neko, ali ja sam samo zadužen za muzički deo. Kaže mi, kako to izgleda kada čorba snima, jer Bora donese onako poluzavršen tekst, polunezavršen, nabaca, pa... Ne, on je uglavnom završene sve, nego... Kad se postavi, kada svi se usvirate... Pesme su onako poluzavršene. I onda mi to uhvatimo sve i napravimo aranžmane i doteramo da pesma ima gru. Ali što se tiče teksta, on tačno zna koliko mu ide puta strofe, koliko ide refren. Tačno zna da oceni koju pesmu će gde, kada da ubaci i šta će da ostavi od teksta, a šta ne. Nema nekog posebnog poliranja u studiju? Pa ne. Mislim, ja recimo... Ovu pesmu što je napisao kao bonus za Ivicu Dačića, on nosite Stomačić kao Ivica Dačić. Ja i uopšte nisam sa tim tekstom snimao ovoj pesmu. Pesma se zvala nešto šta čekaš, ajde. I tek na kraju sam ja u stvari čuo kad je on otpeo, ne znam, četvrtu varijantu teksta koji je on odlučio da ostane i to je... I tako ispalo, tako, ostalo. A kaži mi, samo se dotaknemo na trenutak saradnje sa nekadašnjim basistom Gilan Benda. Žome Koj, koji je svojevremeno album prvi koji je producirao, doživio ekstremno veliki uspjeh, bio jedan od najprodavanijih albuma u nekadašnjoj Jugoslaviji. Da, Mrtva priroda, to je i period takozvane blagodeti. Ja se sećam da si ti jednom nedeljno išao u New York ili u London ili u to vreme. Ali, nakon toga, dugi niz godina kasnije, album sledeći koji je producirao, Bora je čak govorio da misli da je to isto takođe jedan od boljih albuma. No, činjenica je da on nije
nije uporedio sa onim prvim albumom koji je producirao Joel McCoy, da li je... Pa da, znaš kako, vidi, meni, prateći ovako bendove i svetske i naše, uvek se nekako uhvati taj prvi udar, znači prvi, drugi, treći, četvrti album su onako, što kažu, uvek najbolji, što važi recimo i za Cepeline. Prvi, drugi, treći, četvrti su ono... Meni je najbolji Physical Graffiti. Da, ali posle sve to onako, tako da i Čorba isto taj, recimo, Kost u grlu, Pokvarena mašta, Mrtva priroda, Buvlja pijaca, to su kao... Masterpiece. Da, udarni, onako, a ovo... Ovo ostalo se malo osjeti, onako, lagani pad od istine preko, ne znam, osmog nejednog slova. Priča o ljubavi, Cosa Nostra, to već polako kreće, ali taj prvi udar svaki bend ima. I taj prvi udar uvek se pokazao da je ovako najbolji. Vicko, u svakom slučaju tvoja aktivnost je takođe kontinuirana kao i diskografija Riblje Čorbe. Naravno, bit ćemo u kontaktu sa svim onim što ti radiš. Hvala ti novim dodatnim informacijama i o bendu, naravno i o sebi. Bićemo, što se kaže, i tačni. Naravno, tu smo. Da se ispravim, Miroslav Milatović Vicko.